Što se tiče te karme, to me neko nedavno pitao, kaže, šta ako nosiš robu nekog mrtvaka? A mi jadni ovdje u Srbiji imamo, ne znam, nama je valjda genetski to da imamo neko negativno mišljenje. Valjda smo jadni od tih ratova opterećeni, pa mi odmah, a kako od mrtvaka? I ja kažem, rekao, šta, otko znaš, možda nosimo neke super pozitivne osobe. Imate ljudi koje apsolutno ne zanimaju niti second hand shopovi, niti buvljaci, niti pijace, niti ne znam šta. Prosto je to stvar nekog našeg ličnog stava. E sad, moje prijateljice su bile zaista ispredne i jednostavno to se nekako stvori kao, da kažem, instinkt lovca i one ulaze u celu tu priču, u taj svet i kao da nekako onako hipnotisane nalaze svoj pravi komad i prave sjajne kombinacije. Kada kažu da garderoba ne čini čoveka, ja se sa tim neću složiti. Garderoba čini čoveka samo ukoliko taj čovek ima stav, stoji iza te garderobe i stoji iza svog imidža koji je tada poneo ili ponela. Pojam second hand označava da je u pitanju polovna odeća, druga ruka, da ju je neko nosio pre vas, možda samo jednom, možda mnogo puta. Na zapadu, prvi koji su započeli prodaju starih stvari bili su jevrijski migranti koji su uvidjeli mogućnost da mogu da zarade od nečega što im više nije potrebno. Od 60-ih prodaja polovne odeće postaje modni trend i nakon toga postaje sve važniji igrač u modnoj industriji. U Srbiji se second hand javlja kasnih 90-ih godina. Polovna odeća ovde, uglavnom, stiže iz evropskih zemalja. Iako je tačan broj ovakvih radnji u našoj zemlji još uvek nepoznanica, primetan je rast ovakve prodaje. Ali, kod nas se radnje sa polovnom garderobom često se posmatraju kao mesta koje imaju strašnu etiketu nemaštine, bede i siromaštva, pa i pravog magijskog sujeverja da nije u pitanju druga ruka, već druga duša, jer se navodno prenosi energija osobe koja je to nosila, gde se zaboravlja da je i odeću u razvikanim tržnim centrima isto već neko probao, dirao i da se to razvlačilo po magacinima. Zašto mislimo da se na taj način prenosi karma? Dogodilo mi se više puta da kada mi neka koleginica pohvali haljinu i kada odgovorim da je iz second handa, da se tada trgnu kao oparene. Šta nam smeta u karmi Evropljana koji sezonski odbacuju ne samo iznošenu, često i firmiranu garderobu koja dolazi najviše iz Nemačke, Holandije i Engleske i koja se ne uvozi bez potvrde o hemijskom čišćenju? Zašto je ovde i dalje pomalo sramota reći da, kupujem u second handu? Mislim da danas više nije sramota. Ja se u sekendici oblačim od srednje škole. I sećam se, tokom cele gimnazije sam bila obučena u Benetton, jer je moja drugarica koja je radila u sekendici, tada je postala jedna jedina u čuvenoj Novosadskoj ulici Jevrejskoj, jedna sekendica. I ona mi je donosila bukvalno ispod ruke, što bi se reklo. I mene je tad bilo sramota. I onda mi drugarica priznala da je dolaze žene pre otvaranja radnje ili nakon zatvaranja iste, jer ih je sramota. Pre svega različiti smo. I dobro je što smo različiti i hvala Bogu da nismo svi isti. Sve zavisi od našeg ličnog interesovanja, zavisi od našeg mišljenja, zavisi od našeg vaspitanja, šta smo poneli iz kuće, šta smo naučili od svojih majki, da li smo nešto naučili, i tako dalje. Znači, da neke stvari moramo možda i sami negde da razlučimo. Možda smo skloni predrasudama. Kao što si rekla da isto tako ta roba u tržnim centrima ili po buticima ili već gde god, isto tako se proba. Isto tako prođe 1000 ruku. Svako to negde i pipne i obuče i prisloni na svoje telo i tako dalje. Znači, u čemu je problem? Možda je problem u tome što je to kao second hand ili druga ruka ili druga duša, koliko u to verujemo. I da li je to stvarno tako? Znate kako kažu deca? Deca su, mislim, najveći filozofi.
šta je nemaština kada nemaš maštu? Dakle, to je to. Mislim da to može da se poveže baš i sa ovim pitanjem koje ste postavili. Second hand ili druga ruka ili... Ja se sećam da sam u Holandiji 80-ih videla nešto što se zove second hand ili nešto što se zove outlet, pa sam onda ušla unutra i sam mogla da verujem da nešto što je bilo ko zna koliko para, sada možete da kupite za drugu cenu koja je vrlo povoljna. A to sa sueverjem i da li mi dobijamo sa tom garderobom koju možda neko obukao jednom ili možda ne jednom ili možda 10 puta da dolazi dobra ili loša karma je zaista više nego sueverje. Ne bih da se izrazim lošije, ali mislim da to jeste to. Danas nije zapravo imate dve vrste ljudi. Imate one koji dolaze zamaskirani, znači bukvalno stave kačket na očare i gledaju levo desno da li ih neko prati. I tako kupuju jer vole da imaju oni istaknuto i brendirano nešto, jer to možete da nađete u sekendicama. I ja kažem da su to ljudi bez imena i prezimena, koji vole tako da im dreči ta marka, jer garderoba s imenom i prezimenom nose ljudi bez imena i prezimena. A imate i nas koji prosto volim da uđem i ja s ponosom uđem. Tako sam sretna kad nađem nešto povoljno i ja dočekam da se pohvalim drugaricama. Iz ličnog iskustva, ako krenem, nisam ranije bila pristalica svega toga, jer zaista se nisam pronalazila u svemu tome. Uvijek sam tako volela isto da je moj komad moj. I po nagovoru drugarica imala sam priliku i mogućnost da idem i da probam, da isprobamo znači, tu avanturu. I iskreno oduševljena sam bila, zato što, kao što si navela, nisu to baš tek tako neki komadi. To su zaista odevni predmeti od nekih osoba iz Evrope koje definitivno imaju i stila i često se negde i naiđe na komade koje uopšte nisu ni nošeni, da se razumemo. Nisu to sad neki ultra iznošeni modeli koji više ne služe ničemu. Second hand po meni donosi samo nešto što može da bude drugačije od onog što jeste trend. Ljudi koji ne žele možda da robuju trendom, ono što sam možda već nekoliko puta rekla kod vas u emisiji, jeste zaista ne podnosim tu floskulu kada neko kaže must have. Šta ja to tačno moram? U svom izražaju modnom ili u onome što će biti moj outfit ili u onome što će biti moja manjština. Ne moram ništa. A što se tiče te karme, to me neko nedavno pitao, kaže, šta ako nosiš robu nekog mrtvaka? A mi jadni ovdje u Srbiji imamo, ne znam, nama je valjda genetski to da imamo neko negativno mišljenje. Valjda smo jadni od tih ratova opterećeni, pa mi odmah, a kako od mrtvaka? I ja kažem, rekao, šta, otko znaš, možda nosimo neke super pozitivne osobe. E sad, moje prijateljice su bile zaista ispredne i jednostavno to se nekako stvori kao, da kažem, instinkt lovca i one ulaze u celu tu priču, u taj svet i kao da nekako onako hipnotisane nalaze svoj pravi komad i prave sjajne kombinacije. Pruža vam mogućnost da iskočite iz onog što je trenutno isforsirano, da pokažete svu svoju kreativnost i da zaista napravite neki svoj pečat i svoj neki lični izraz koji nećete naći u standardnim trendovima koje vidite, znači u nekoj klasičnoj ponudi te sezone. Tako da kad bi ljudi zapravo znali koliko ta garderoba, kroz koliko ruku prođe od momenta kada se napravi pa dok ne stigne do nas, do butika, dok se ne izbaci na tržište, pa koliko je tu energija. Bitno je da mi tu garderobu peremo, to radite, pošto sam primetila da mnogi kupe nešto podmah u buku. Perite garderobu i ne marite za karmu. Kao još jedno veliko za, kada je reč o second hand radnjama, je i briga o ekologiji i suprotstavljanje konzumerizmu. Iza modne industrije su godine hiperprodukcije, pojava brze mode koja je na neslavnom drugom mestu kao najveći zagađivač životne okoline posle naftne industrije. Ružna i tamna strana mode je i to što se više od 100 milijardi komada odeće se proizvede širom sveta svake godine, a čak 85% se odbacuje. Otvoreno je pitanje sintetičkih materijala i načina proizvodnje koji štete životnoj sredini. Međunarodno raširena tekstilna industrija često je na udaru kritika zbog teških, zdravstveno rizičnih, iscrpljujućih radnih uslova. Međutim, žene koje su zaposlene u ovim fabrikama rade u nehumanim uslovima i obeshrabrene su da se ikome požale u strahu od gubitka posla i pretnji poslodavaca.
Da li je važno da se ovoga setimo svaki put kada kupimo odeću koju nam ne treba i koju smo preplatili? Jako je važno, apsolutno je važno da tome razmišljamo i moramo da razmišljamo o etičnosti. Ja sad znam da to suludo zvuči, ja u svakodnevnoj komunikaciji kad pričam s ljudima pa im spomenem održiva moda, slow fashion, fast fashion, oni me u čudu gledaju jer ljudi jako brzo žive i ljudi uopšte nemaju razvijenu svest o tome. I ljudi ne znaju, zato je jako važno pričamo o ovim stvarima, koliko je modna industrija veliki zagađivač planete i koliko ima tu posjeduju jednu mračnu, tamnu stranu. Ljudi ne znaju kada kupe majicu da se za nju potroši skoro, ne znam, 2700 litara vode. Za farke 6600 litara vode. Ljudi ne čitaju sa etiketa. Znači, ljudi ne znaju da kupuju polijester, ne znam, polijamid, najlon, likra. To su sve takve stvari da bi se proizvele, traže krčenje šuma. Zbog, ne znam, celulozi i tako dalje. Čak i pamuk koji nam preporučuju da nosimo traži puno vode, iziskuje pesticide i tako dalje. Za nastanak tekstila vama treba jako puno hemikalija. Računajte da od 10 hemikalija koje se koriste, tri su kancerogene. Mislim da niko od tih čelnih ljudi ili velikih tih kuća modnih ne razmišlja o tome. Koliko zagađenja zaista donosi tekstilna industrija. Koliko je izrađen taj čovek ili ta krojačica ili ti ljudi koji sede za mašinom i rade za također neku veliku kompaniju, a mi ćemo za to dati basnoslovno velike pare, jer je to možda na tim patikama možda piše Alexander McQueen. Ili možda piše Carolina Herrera na tom parfemu, ili možda piše Marc Jacobs, koji također sa svojim parfemom Daisy, šta mi znamo koliko možda potrošeno od tih istih radica, odnosno Daisy-a, za taj jedan parfem. A da ne pričamo, da ne znamo koliko je stvari potrošeno suludo i loše sa zagađenjem da bi možda kupili farmerice Dolce & Gabbana. I šta se dešava? Gde je problem? Taj materijal, taj otpad se taloži, taj tekstilni otpad. I taloži se zato što mi živimo u svetu mamonizma i konzumerizma. Mi smo potrošači. Evo, ja prva idem pa besomučno kupujem, sad više ne. Kada krenete iz svog stana, iz svog ormara, vi shvatite koliko toga imate zaista i previše. I da nam zaista ne treba toliko mnogo odevnih predmeta, iako žene posebno uvek tvrde da nemaju šta da obuku. Ali to je tema koja definitivno onako privlači pažnju u poslednjih godina, posebno sad, jel da, kada se priča o ekologiji sve više i kada se svi nekako, makar iz našeg ugla, trudimo da popravimo situaciju koja je zaista kritična na planeti po pitanju ekologije. Vas bukvalno teraju sa svih strana, kupujte, stalno izbacuju neke nove kolekcije. Second hand je počeo da izbacuje nova kolekcija, koji je to apsurd. Kako može biti novo nešto što je polovno? I vama svake nedelje nova kolekcija. To nije normalno. I šta se onda dešava? Vi kupujete, pritom još ako kupite povoljnu garderobu, vi to lako i odbacite. Ne reciklirate, ne poklanjate drugima, ne kupujete u second handovima i ta garderoba se taloži. To su bilioni i bilioni otpada. Mislim da ljudi ne misle o tome u principu. Ali isto tako zavisi od nas samih. Zašto ću kupiti nešto što mi ne treba? Pa ne znam koliko da je jeftino. Šta će mi? Ne treba mi. Ili idemo ciljano. Ono što mi treba, to ću potražiti na raznoraznim mestima. Pa i na buvljaku, pa i na najlon pijacama. Znamo da Macklemore i Princess Nokia pevaju o tome da mogu da se obuku u vintage second hand radnjama. Isplativost second hand prodavnica je njihova glavna prednost, a nesporna je i mogućnost pronalaska unikatnih komada koji prkose uniformisanosti komercijalnih brendova. Mreže poput Instagrama su sve češće platforma za vintage razmenu i kupovinu gde se kriju i blaga iz naše bolje prošlosti kao što su Jugo Export, Mirjana Marić, Jumko, Beko, Mura, Rašica, Rudnik, Novitet. Odnosno, kada se vodilo računa o tome kako se svaka stvar kroji i šije i kada su se stvari čuvale i naslađivale. Jesmo li sada identitetski konformisti koji liče jedni na druge i koji su iznureni nametnutim nerealnim standardima lepote i mode i političko-socioekonomskim nevoljama?
Pamtim i to kako je pokojni reditelj Voja Soldatović zbog nedovoljnog budžeta izdvojenog za kulturu na Novosadskoj najlon pijaci je trošio penziju svoje mama Vere na kostime za predstave u pozorištu mladih. I nije bio jedini iz tog milija koji je, i to ne samo zbog besparice, predano obilazio najlon i second hand radnje. Kada razmišljamo o pojmovima kao što su vintage, retro i second hand, ostaje pitanje da li je u pitanju kultura ili subkultura. Soldatovića, nažalost, više nema, ali ima toga i dan danas. Znam mnoge kostimografkinje naše koje prvo potraže ono što zamisle za određenu predstavu, prvo potraže na najlon pijaci. Što uopšte nikom ne zameram, naravno, može da se nađe veoma dobrih i veoma lepih komada. Recimo, čak i scenografija za predstavu se bira na najlon pijaci. Ali mislim da to jeste deo kulture. Naravno, u okvirima našeg društva i našeg okruženja, to je mnogo na nekom nižem nivou nego što je to u inostranstvu. Treba da vidite, recimo, kako izgleda buvljak u Parizu, koji je isto tako ogroman. I zavisi opet šta vas zanima, za šta ćete da se opredelite. I ta stvar koju odaberete ima raznoraznih stvari, zavisi opet od vašeg interesovanja. Ali tu stvar koju možda i brendirano, možda i firmirano, možda vas to zanima, koju ćete platiti, aj sad u odnosu na naše, recimo ako nešto košta 100 eura, a brendirano je, to je za nekoga super povoljno. Jer ta stvar, kad biste je kupovali u butiku i dizajniranu stvar, biste platili nekoliko hiljada eura. Ja ću reći jedan primjer iz svog ličnog života. Dakle, Zoran Gaši, neko ko je zapravo književnik, odnosno neko ko je završio filozofski fakultet, ali se mnogo manje bavio time nego što se bavio slikanjem, imao je tri odlična ciklusa koje je nazvao rekonekcija. Ili zapravo je slike koje je kupovao na nailonu dodavao svoj pečat. Jednu od tih izložbi Zoran Gaši je otvorio u second handu. Ja znam jer sam imala tu čast i zadovoljstvo i zaista privilegiju da otvorim tu izložbu. Dakle, u second handu. Dajte da budemo toliko realni pa da shvatimo kada kažemo koliko ima second handom u Novom Sadu. Pa ta pojava se kod nas desila već 90-ih, sredinom 90-ih, tako? Kada ljudi prosto nisu imali novca da kupe odevni predmet neki. Tim svim kućama koje smo spomenuli, koje su još tada koliko toliko postojale. Ali kad govorimo vintage, pogledajte sam Hollywood. Kada se neko pojavi u retro ili vintage komadu, to pleni svaku pažnju. Naš buvljak, kao što znaš, je... ja ne znam kako to da nazovem, od roštilja, mekika, prasetine i tako dalje, kafane, piva i ostalog, pa i stvari. Ali koga zanima, zašto da ne, i proći, i videti, i biti, i osetiti tu atmosferu i tako dalje. I naravno da može da se nađe. Nije uopšte bez veze reći mene to ne zanima, ja sam bila 100 puta i ništa nisam našla. Pa da, mi imamo taj teror mladosti na Instagramu, pa teror zgodnoće, ne znam, mama kad izađe iz porodilišta, iz Betanje, ona mora odmah ima pločice. Pa tako imamo i taj modni teror. Ja se bojim da mi i ja smo identitetski konformisti i pre neki dan vidim, iznajmljuju se original torbe, ali i brendirane kese. Pa šta nam to govori, u kakvom mi društvu živimo? Mi ćemo svi biti uniformisani. Mi više ne gledamo ljude, njegovu suštinu, srž, bit, ko je, kakav je, njegovu dušu. Mi smo jako siromašni duhovno. Mi gledamo ljude na osnovu onoga što su obukli. A što se tiče toga da li smo mi jedni drugim slični, to je naša dijagnoza posljednjih 30 godina. Pokušavamo da ne budemo slični, oni koji nisu. Ti se obično nađu na temi rasprave od onih koji su slični jedni drugima, a mislim da je naš grad po tome vrlo specifičan. Novi Sad ne ume da prašta ako je nešto drugačije i Novi Sad se mora voleti svakoga dana
i govoriti mu da ga obožavamo, a on će razmisliti da će nas voleti ili ne. Dakle, mi imamo tu jednu oprečnu situaciju, da pokušavamo da budemo drugačiji, da ne budemo uniformisani. Oni koji su drugačiji, ti ne valjaju. I nekada su se žene lepo oblačile, ali mislim da nismo bili toliko, što vi kažete, bez identiteta. Ja sećam, moja pokojna mama je kupovala, ne znam, Borovo obuća, pa Jumko, pa ne znam, 7. jul, 1. maj, pa Mona kad je koža u pitanju, pa se šilo i tako dalje. Danas, ne znam šta bih vam rekla, ja nekako se vodim onom da vuk ide sam, a ovce idu u stadu. Mislim da modnih vukova baš nemamo. Prije bih rekla da je subkultura, jer ipak je to neka po meni nadogradnja. Da meni to zaista, kažem, vuče na jedan više onako lični izraz koji vi imate mogućnost da ispoljite, a lako je obući se, iskreno rečeno, kad imate mnogo para i odete i sad vi kupite, ne znam, najskuplje komade i sad bi trebalo da ste po defaultu, jel da, super obučeni i moderni. Mnogo je veća umetnost, životna snalažljivost da iz takve neke priče i mnogo je veće zadovoljstvo da sa manje, da kažem, novca napravite nešto što, eto, drugi ne znaju da naprave, da iskombinuju. Tako da po meni je to ipak neka malo nadogradnja. Hipsteri su ti koji su zapravo hteli da se bore protiv potrošačkog društva, pa su krenuli, jel, po sikendicama, a sa druge strane, pazite, taj apsurd i tu kontradiktornost, sad su te sikendice koje, šta rade, povećavaju tu potrošnju, podstiču tu potrošnju. Vi u Novom Sadu sada imate 27 sikendica, to je samo da ja znam, koje ja posećujem i pratim. A ko zna koliko ih još ima skrivenih, da ne znam. A rekla sam, nekad je bila samo jedna. U centru Beograda čujem da imaju u ovoj Knez Mihajlovi da su im otvorene sikendice. Tako da, sad ne znam da li je kultura, ali je subkultura. I dok se jedni odlučuju za nekvalitetnu, ali jeftinu robu u kineskim radnjama, drugi se okreću u prodavnicama polovne odeće, takozvanim second handovima. Mnogi u Novom Sadu su se odlučili da pazare u ovakvim vrstama radnje, gde se može naći i nova garderoba, i kvalitetnija, i unikati, i drugo, nije sramota pazariti u ovakvim prodavnicama. U što zapravo verujemo kada kupujemo odeću iz druge ruke? Da li se radi o pametnom finansijskom balansiranju, mnogima i svojevrsnoj terapiji, ili se radi o još jednoj klasičnoj modnoj zaluđenosti? Pre ću vagati da je to pametno finansiranje. Modna zaluđenost po meni bi bila da vi odete u second hand i kupite ono što vam se ne dopadne. Ali to neko drugi ima, pa ćete imati i vi, ali po jeftinijoj ceni. Ali ako vi pronađete komad koji oslikava vas i vama je udobno u tome, to je onda plus. Ali ako ćemo ići samo zbog trendova, a to vas stiska ili vam uopšte ne stoji ili nije primereno vašim godinama, onda to jeste modna zaluđenost. Nažalost, mi toga imamo više nego modno osvešćenih i žena i muškaraca, mada moram priznati, gospodo, vi u tome vodite, po meni u plusu, nego mi žene. Mislim da žene znaju strašno da pogreše i da toga nisu ni svesne. To moram da pođem od sebe. Meni je bio modni trend jer sam bila jako srećna da kupim nešto za 300-400 dinara i onda sam uhvatila sebe kako besomučno kupujem. Jer sam čekala da kupim nešto i bukvalno sam šetala svaki dan i kako šetam, kupim nešto i hvalim sa drugaricama i onda sam uvela i prijatelju drugarice, sad svi kupuju se u sekendicama, ali sam se uhvatila da radim ono što sad kritikujem i protiv čega pričam, ta besomučna kupovina. Često možemo reći da smo modni zaluđenici i mislim da jeste, iskreno rečeno, zato što uglavnom ko uđe u tu priču isto tako se negde primi i navikne da ide da traži i onda možda to manje košta, ali se koristi u većoj količini. Tako da jednostavno imate osobe koje su fanatici sada za to i trče tamo tog dana kada stiže roba, a stiže interesantna roba, svašta nešto, pa vam je povoljnije. Pa vi opet kad to sve natrpate u tu kesu, to opet košta. Nije da ne košta. Ne znam da li ste ikada zamislili, sigurno sam da niste nikada to uradili sebi kao što nisam ni ja, da uđem u prodavnicu i kažem skinite mi to sve sa lutke, ispakujte, to je baš to, jer ja ne umem. Dakle, to je za mene nezamislivo.
svaki vaš outfit i svaki vaš spoljni izgled mora imati neki vaš lični pečat. Ako ga nema, to se vidi. Ali po meni su to onda osobe za koje ja kažem da se klasično oblače. Jer tu nema greške. Ako hoćete da eksperimentišete, morate raditi na svemu ovome što ste vi sad kroz pitanja, kroz ovu emisiju postavili. Dakle, morate raditi na tome. Sada u ovim godinama mislim da pametno biram. To znači da više nemam 5 belih košulja, imam jednu, znači da imam 2 pantalona, od toga sam kupila jedne muške, znači da imam 1 sako crne boje, 1 sako žute boje i to je to. Da li ste spremni? Da li ste svesni? Da li ste dovoljno hrabri? Da li razmišljate o tome da li nešto ugrožavate? Koliko vam budžet dozvoljava, a ne da odete u minus zbog toga što ćete kupiti jedan odevni predmet koji vam možda ni ne treba. I ono što je najvažnije je da postoji zaista modno pravilo. Ono što niste obukli, uzet ću celu sezonu, jesen, leto ili zima, proleće, odnosno leto, jesen, zima, proleće, nećete ga ni obući. Toga se rešite. Nemojte razmišljati o tome kako ću za 6 meseci skinuti 5 kg ili ću za godinu dana skinuti 10, to ne postoji. Tada kada vidite da to više ne privlači vašu pažnju, to nemojte da radite. Jeste, tako da kažem, malo jedna igra da na neki jedan pristupačniji način vas opet uvuče u sve to, ali ja sam uvijek pristalica mode, tako da treba uživati u tome. Po čemu ćemo da uživamo ako nećemo u takvoj vrsti, da kažem, igrarije i uživanja u nekom svom, jel da, izražaju. Jer definitivno ono što nosimo govori kako se osjećamo i kako želimo sebe da predstavimo. Mislim da je to zaista važno kao generalno nešto što mi onako prezentujemo i važna slika nas u javnosti. Ima još jedna stvar koja je, mislim da je veoma važna. A to je da kad kupite nešto što vam se dopadne, pa vam lepo stoji, pa ste zadovoljni kupovinom, pa ste zadovoljni i cenom i visinom cene koju ste platili i obučete i naravno dođete na svoj posao ili prošetate gradom ili dođete na neku premijeru ili već kako god. I naravno drugi ljudi kojima se isto tako dopadne kako izgledate vam pohvale haljinu koja je na vama. I pitaju, jao što je to lepo, gde si to kupila? I vi iskreno odgovorite da je to kupljeno na najlonu ili u second hand prodavnici. I naravno oni se trgnu užasno, second hand i buvljak. Možda treba biti mudar. I ono što se vama dopadne, i ono što vam lepo stoji, i ono što ste malo platili, pa budite mudri i recite, donela mi je sestra iz Italije ili donela mi je prijateljica iz Holandije ili kupila sam to u Parizu. I o tome treba razmisliti. Nije uopšte bez veze. Gledali ste dokument. Vidimo se ponovo sledeće nedelje.